Кросне. Добре. Тако беси шесто. Ајде, Жиже знае тоа. Али луѓи другачије гледају тоа. С једне стране кажу, какви сте ви луѓи кад можете пред њом да се грлите, љубите, а она тоа да гледа. Она је овде ушла. Па исто је то гледали на ТВ-у. Не, није морала. Da sam ovde skinuo, a da ovde nisam. Jako veliki problem koji samo vi možete da rešite, niko više. Ali to su brijači, da. Uopšte nije najbolja situacija, čini se da je jednostavno i lako. Samo nemoj skroz. Pa da, on samo ne treba da uopšte bude s njom u bilo kakvom projekti, zadaci, ništa s njom da nema. To pre rešite, bolje za vas. Uopšte nije naivna situacija, nije jednostavna. Uopšte. Iako se ne izgled čini da jeste. Da obrim ja. Samo dole. Odlično, je top, ja nek to ništa. Bez jebancije. Prijatno. Kakvi je tekst? Baca se na mene, hođe još odata. Baca se na mene. Baca se na mene, hođe još odata. Ta riba hoće da se zadovoljava hardko. Ona je medikament za stres, ovjes je na razviđanja zubav i gurat moj info. Čekaj, info, baca se na... Ne, hoće još, o da, hoće... Oto, a? Hoće još, o da, ta riba hoće da se zadovoljava, a to... Ona je medikament za stres, o jes, medikament za stres. A počistiš te dlake? O još, o da. Ta riba hoće da se zadovoljava. Odlično. Ona je medikament za stres, o jes, je na razmišljanju. A sad pa hvala. Ko je smislio taj deo medikament? Ja. Štrebrski. Znamo, što je već lep si dječko normalno. Medikament, što je dobra reč. Medikament za stres, baš je ragamaf. Ja to imam. Udara s lopatom u glavu, kad si bio malo dite. Puna nikila ko gorila hoć, puna nikila ko gorila rokanju, pa zauvek želi da ostanem ja tu. U njenoj sobi mrvim rolam petardu, a ona sedi, sedi, cupi, čeka tuks. Ne treba meni. Pojke, ja ovo za sve kuće. Sedi, cupi, čeka tuks. Tako da vidim. Evo, evo, sad ću odmah, sestro, ja sam. Haj besno, pa zaboravi na nežnost. Haj besno. Tako ide. Urbano izgledaš, na primer, se na retro, ali nije mi to bitno dok te zabadam u meso. Ne volim tebe, volim samo jedno mesto. Na tebi što je klizavo vrelo i mnogo tesno. Držim lupovski od pozadi, guram bebo, da popneš se na presto. Kraljice ni fomanko, baca se na mene, hođe. A drugi deo? Jebi ga, ja sam htjela da budem tvoj pekar, koja je ispala. Biću ti pekar, biću ti... E, taj deo mi je omiljen, ja ne znam tekst. Biću ti pekar, biću ti... Biću ti pekar, biću ti... Znaš, kupio vam taj? Najbolji deo, čest. Jak se ono... Koji ti je najbolji deo u toj pesmi? Biću ti pekar. Odvratno! Taj deo mi je... Užas. Što? Mi to toliko nervio. Žako me tera me, brate, biću ti pekar. Biću ti pekar. Biću ti pekar, da ću ti kesu. Nimfo. Odvratno. To je raki, brate. Bate raki. To je raki, on je pili. Za današnje vrijeme ova pesma. Biću te pekaj, da ću ti... Kako beš je? Biću te pekaj, da ću ti... Da ću ti jogurt... Šteka, nešto... Da, biću te pekaj, da ću ti jogurt šteka, da ću ti moj... Kojeg je radio to pesmu? Biću te mesar, da ću ti kesu punu mesa za tvoj bud, tvoja ruka bit će presa. Biću te lekar, lečimo slaba kada treba, da ću ti moj inventar, pazi na njega, budi mi lepa, da može često da se kicaš, ali seksualno zdravlje je pre svega. Nima spot, nešto je ti znao. Ko? 5 miliona ima.
Pa to se na mene hoće još odatna riba, hoće da se zadovoljava. Šta li radi minjanje? Minjanje. Minjanje. To jeste, da je. Živaši, razgoren.